Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i tu su sa mnom Andrija, Katarina i Lea. Također snimali smo i na njihovim kanalima, ostavit ću vam linkove u opisu. Danas ćete vidjeti kako ti izgledaju ljudi sa sela i kako ih zapravo izgledaju oni seljaci koje svi ne volimo, ali eto, prosto nekada mešamo tu reč seljaci, tako da evo, sada ćete vidjeti kako to zapravo izgleda biti seljak i možemo krenemo na video. Bio sam i ostao baraba sa sela. Samo jako, samo brzo trošim za razinu lako. Jesi čula onu pesmu? Tam, tam sam malenog splava, pored Dunava. Tam, tam, tam čuje se pe... A slušaj ovu! Bara, bara, bari, stava, trajisti, žarti, ja uvek par. Pa kaže, lune, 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 da sredimo račune, znam ja dobro lune, ko laže, taj se kune. Šta? Nema ništa, sutra ništa, ne daj brođe, preko sutra, na, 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 na. Bio sam i ostao baraba sa sela. Pa gde ste bre surculence moje došlo, čika Gojko? Gde si ti, Žarka? Gde si Žarka? Kako si spavkala sinoć, Žarka? Kako si spavkala? Evo ja super, a ti? I ti super dobro. Čekaj da vidimo, Slavišu. Slaviša! Slaviša ljubavi. Čekaj da vidim Slavišu, moram i Slavišu. Dođi, evo ga Slaviša. Slaviša, kako si mi spavkao, a? Slavka, pa da vidimo Slavišu prvo. Prvo Slavka, ček, misli, tebe sam prvo pomazio, moramo i Slavka, a sad si se naljutila. Pa Slavka, što se ljutiš za gluposti, već sam ti rekao. Ajde, e, tako. O, Živka, Živka, gde si ti, Živka? Živka, hteo sam da te pitam, jel bio neki živan sinoć, a? Samo jako, samo brzo tašim za razinu lako. Bitch better have my money. I'm a motherfucking star boy. Bio sam i ostao baraba sa sela. Gusta mi magla, pa nala more. Gusta mi magla, pa nala. Na toj mi rano Kosovo more. Na toj mi rano Kosovo. Samo jako, samo brzo tašim za razinu lako. Zamuštulu bi pozlatio. To, to, čup, čup, ajmo. Prvom ko mi bude javio. Jao, čupka li čupka, ma mora ja ovu malu da čupnem jedno, moram! Bio sam i ostao baraba sa sela. Ženo, ja ti u životu nisam rekao ovo, ali jedine dve ženske osobe u mom životu ste ti i moja Živka. Jel nisi ljubomorna na Živku? Nisam! Ne, pa to vidi, o, Živka, Živka! O, Živka! Živka, vrati! Živka, budi mirna! Živka! Živka! Samo jako, samo brzo tašim za razinu lako. Dođi, dođi mala, sedi tu. Ja imam para, koliko niko u ovom gradu nema. Tako mi je udešao, znaš. Ovo ti je pravo zlato, da. Ali prošli su tvojih dve sekundi, tako da možeš da ideš. Ajde, ajde. Ali nismo još završili. Ajde, idi, treba nova da dođe. Dođi, cuco, sedi tu. Sedi ti kod Arambaše, imam harem. Znači ti moja kuća šta sve ima, znači boga, oca. A ja imam tebe! Pa da, ali ajde, ajde, treba neka nova da dođe, ajde, ajde, ajde. Dođi, cico, dođi, dođi. Viš ti ovaj bazen, sve to. To je sve moje. To će biti naše. Da, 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 u nekom životu. Ali možeš tu da se kupaš, da dođeš sa drugaricama, da se slikate na flaminga, to sve moje devojke rade, sve. Naravno, hoće ljubavi. Sve vi zajedno možete da se slikate, ima vas dvadesetak i nešto. Tebi to ne smeta, ali da? Pa mislim, ne smeta. Ne, ja imam za sve, imam, vidiš, koliki bazen, sve možete da stanete moje devojke tu. Pa da, samo pare, može sve. Da, da. Bio sam i ostao baraba sa sela. O, gde ste bre žene, sedite, sedite svi, sedite slobodno. Pa kako vi se sviđa ovde kude nas u Leskovaca, imamo si sve koje si volite. Mlogo mi se sviđa. A mlogo li, a sviđa li vi se naši krastavci ovolki? Ne su gorki ko drugi.
Sviđa li mi se petlidžani, kiluverice ovoliki i paprike, slovo uvo imamo crvene, kivaši krmini. Ma sve si takvi, znaš takvi, ti. Vidiš i takvi, takvi petlidžani. Samo jako, samo brzo tašim za jedinu lako. E, bravo, brate! Esi čuo pesmu Arapske pare? Dobro, ova priroda, bre! Umri, priroda, bre! Ajde, bre! Gazi, bre, ovo cveće, bre! Bio sam i ostao Baraba sa sela. Spremnili ste ženske? Jesme! Moje selo lepše od Pariza, lepo iz daleka! Lepo je iz bliza! Hop, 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 hajmo! Samo jako, samo brzo tašim za jedinu lako. Koliko je dobro ovaj separe nego, koliko treba ovo da se plati sve, a? 500 evra. 500 evra, a pa ima čikica, ima čikica. A neki šampanjac? Evo tebi da kupiš 30 GS torbice. Hvala! Evo tebi da kupiš, možeš moje neki, a tebi drugarice, evo sve ovo, pa imaj samo da živiš. Say what? I hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i nadam se da vam se svidio. To je bilo to, obavezno ostavite like i subscribe-ite se na moj, to jest na naše kanale i pogledajte i ostale videe. Hvala vam puno i vidimo se uskoro. Ćao! Ćao, Ćao drugari! I got this picture in my closet.